Добровечір, Хопри, Вічний Ванець. Добровечір, Господь Вічний. Я можу речі, да се се мало бумо рекли за Євом. Звала ме господична се явно симптоматичним призименом Санадер. Тебе пуцика не боли нога, ди си. I rekla je, dojdi Kiki malo Vivanec. Ja sam došao, ali on je Varaždinski gore. Srećom pa sam krenuo dan prije, tam sam lepo po vinskim cestama došao do Ludbrega, tam sam prešao na Pelinkovec. I onda sam došao v Podravinu. Panonska pivovara. Svaka čast. Ljudi moji, ja se čuo da vi v tu Vivancu ome, ome, tu da volite jako pripovedati vicara. Ne znam da li se bu neko od vas u sudu uopće dojti gore pa reći jednoga, ali budem ja stepao par povada. Dođe, imam jednoga prijatelja, Štefek se zove, tudi je baš negdje iz ovoga kraja, čovjek malo muca, nejte mu zamiriti. Pa je došao doktoru i pitala ga je, doktor, dobro je Štefek, pa v čemu je problem? Kaj te boli? Veli Štefek, gospod doktor, mene ne boli ništa, nego ne brem spavati. A veli doktor, zake ne brete spavati? A veli Štefek, zato jer sanjam. A veli doktor, pa kog vraga sanjate? Veli Štefek, znate kaj ja sanjam? Sanjam piceke. 30 pilića i oni su tako glasni da ja ne brem zaspati. A veli njemu, doktor, dobro Štefeka, jel vi sebe vidite v tom snu? Veli go, gospod to doktor, pa vidim ja sam sebe. Pa kog vraga, veli doktor, ne sterajte te piceke, iš. A veli Štefek, velim ja gospod doktor njima, iš, i onda ih 15 ih otide, a 15 ih ostane. A veli doktor, dobro, zakaj vi ovima 15 ne velite, veli, velim ja i ovima 15 iš, i onda ih 8 otide, a 7 ih ostane. Sad već doktor malo nervozni, veli, dobro, kaj vi delate bedaka z mene, pa kaj ovima 7 ne velite iš, i veli i Štefek, velim ja njima, gospod doktor, i ovima 7 iš, i onda ih 6 ih otide i ostane jedan. I ta vam je gospod doktor najgadniji jer je mali, črni i najglasniji od svih. A veli doktor kada je već izgubio živce, malo rekel je već naklagano, dobro pa kaj i ovog malog črnog ne stjeraš materinu. A veli Štefek, veli ja njemu ti mali črni, idi mi, idi ti u pi, onda mi se svih 29 vrne. Teško je to. Bubo, ja ga još lupili za kraj, a to je vezano uz gospođu jednu kada je išla zubaru. Bubo malo i po stomatologima, kaj ne. Gospođa si išla po novi gebis. I pitala je baba ovoga gospod zubar, kakšne imate modele, ne? A veli zubar, evo gospođo, ovo su vam zlatni deluxe gebisi, to pregrize kaj hoćeš i železo. A veli baba, a koliko vam dojde? A veli zubar, toliko i toliko. Malo preveć, imate kaj jeftinijega. A veli zubar, ima vam srebrni model, ne? Isto vrak, morate pregristi kaj god hoćete, ali malo jeftinije. A koliko vam to dojde? A veli toliko i toliko. Joj, to je mene isto preveć, imate neke jako jeftinoga. A baba, imam tu ovaj železni nikakvi model, na, gle. Isto morate gristi, a to vam je železo. Koliko vam to dojde? Veli toliko i toliko. E, to bi si mogla privuštiti. I on to njoj fino dene v lampu, zna montira. Ova njemu plati i prije nek izišla van je rekao zubar, gospođo, ali samo jedan mali naputak. Ako te vani s tim gebisom v lampi, i ako te vidli da ide nevreme, znate da železo privlači munje, brzo se skrite kada vas ne kresne v lampu, pa prema tome baklite se, ne? I veli vama dobro, isti dan je popodne otišla u Gorice štihat, štiha, pogleda gore, abate, oblaki ide. Brzo bolje, jušte su munje, skopala je rupu, glavu unutra, v tom trenutku šume ide logar van. Oho,
E kak se baba naprčila. Lepo je zdigale, šo se i radnja. A čuješ babu v ukni dodra, vudri, vudri, a do zubi neš došao. Lepo je biti v Podravini. Dame i gospodo, dobim još jednu pivu, se vrnem. Ajde, Bog.